Bože mili čuda velikoga, gdje se zima na Srbiju spušti, na Srbiju zemlju starostavnu. Sve pahulja na pahulju pada, nikom nije do poštena rada. Godina je 800 i neka, srpska krca ključa već 5 ljeta. Crven krca od rakije ljute, od kuruza, jabuke i šljive. Kazan grmi pa sve poskakuje. Marš. Marš napolje onu tvoju vukojebinu, pa tamo Orla uči. Jado, a doćeš i ti ko mene na ljetovanje, pa ću ti za sve duplo naplatiti. Hoću. Znaš kada ću dođem? Nikad! Jer znaš zašto? Zato što vi nikad nećete ugraditi sengru preko sav normalan svet, nego ćete zauvek sva govna bacati u more! Jado, i ti ćeš tamo završi ketan. Hoću, brš! Mali, oj mali! Šta je, što se dereš? A pošto ti je ovo vino? 4 perpera. 4 perpere, jel? A koliko ti je to u grošima, kuće? A 100 put sam ti reka, groše ne primamo. Ajde, ne drnjaj mi se toliko od sebe, koliko si rekao to? 4, jel? Ajde, kad je toliko, donesi još 2 butilje. I gazi da gruja časti. Može. Ali to je samo za one koji su platili ulaz na plažu. Inače je 16. Neka, sve će to on platiti. Ajde, polako, ej. Crn Turčine namet udario, grozan namet na Ajduka jadnog, te se Ajduk zgore silazio, 4 dana jeo ništa nije.